Došli smo u ovo dvorište kako bi obavili neki posao, ali znači hoćemo da vam zabeležimo jednu američko čudovište koje ima preko 300 konjskih snaga. Znači nećete vjerovati o čemu se radi. Uglavnom, kad sam pogledao znači samu mašinu, reč je o turbo šestaku, znači 300 konja, možda i više, Boga pitaj koliko. Reč je o vozilu iz nekih 70-ih, 80-ih godina. Znači, pa hoćemo da vam pokažemo malo kako to izgleda. Pa evo, zamolit ću kamermana da se prebacimo, da vi vidite u širokom, znači, kadru. Kao što vidite, reč je o američkom proizvođaču, reč je o John Deere-u, znači 4630, koji naravno ima to doba i servo, koji kao što vidite, znači 6 diznih, 6 cilindara, Bosch pumpa, pogledajte vi koliko je to, znači sve je masivno, sve je ogromno, jednom rečju životinja od traktora. Koliko to? Znači 4 brazde u tim godinama, znači u 70-im godinama 4 brazde i 300 konja. To je kao da danas imate traktor maltene od, ne znam ono, koliko danas najjači traktori. 500-600 konja, sad ne razumem se toliko, ali sigurno je nešto s čime vlasnik može da se ponosi. Ovdje smo došli neka ajde drva da isečemo, pa snimat ćemo malo i to, a poslije toga će ići video, vjerovatno neki za biciklizam, tako da vidimo se u nastavku. Čekaj, bok te. Vidite vi koja je to visina. Traktor ima 3 metra. Evo gume. Guma 1,80 m. Moja visina. Ogromna mašina. I evo mi radimo, sečemo i spadne na lanac na motornoj testeri. Žena usula malo benzina u električnu seru, pa pojebala testeru. A stigli smo evo do pola. Ćemo da rastavimo motora, vidimo šta možemo uraditi. To je dobro. Ovdje nije očišćeno plet. I vodom za ulje i to. Masno jest. Malo osjeća na benzina.
sad je upravljena. Za dalje ćemo da vidimo će spati. Ali da se dotegnemo, nemamo obični šricige, pa dobro je ovako. Mi se bacamo dalje na posao, pa vidimo se. I ovo u nastavku klipa, znači kladili smo se ja i Pantić da ko izgubi u igri papir kamen makaze, znači taj mora da ode po punjenu vešalicu biciklom, znači do hamburgerije Vanja. Tako da ja sam izgubio i ja sada znači krećem po tu punjenu vešalicu i još neke proizvode iz te hamburgerije. Pa znači sad idemo da spremimo biciklo i sve što je potrebno za put i krećemo na put. Pa vidimo se tamo u nastavku klipa. Evo znači kupili smo dve ove svetiljke za bicikle kod Kineza, 200 dinara komad svetiljki. Sad ćemo to namontiramo znači na biciklu da spremimo bajs za noćnu vožnju. Znači, bela napred, crveno nazad. Vidimo ovako. Tako, crveno nazad. Gdje ću da je stavim, da se to vidi. Evo tu. Vidi se. I još jedan komplet ćemo da stavimo. Znači, isto tako napred. Tako, i ovdje nazad. Zavde na neku bolju kao poziciju. Može ovdje. Tako. Znači, bajs je spreman. Još mi da se spremimo fizički, psihički i možemo da krenemo. To je to. I evo ljudi, znači ispunili smo tih 20 km, čak smo malo i preko. Ugasio sam, znači da je greškom telefon tamo na pumpi, tako da je nekih ispod 20 i koliko nešto metara, 200-300. Znači 21 km i još 300 metara. Tako da ispunili smo i to. Kao što vidite, znači tu je plen, opklada obavljena, izvršena. Znači, koliko ono duvo danas vetar? 19 km na čas, znači slabije bio nego juče, ali je problem što je otvoreno. Znači, brisani prostor je i jezivo je, znači kad sam išao i nekako stigao sam za manje od pola sata, a kad se vraćao, znači nikad stići, znači haos, katastrofa. Još malo mi izduvani gume bile, pa i to je bio problem. I hoću da kažem još nešto, znači što sam vidio u gradu scenu, znači ne daj Bože nikome. Tamo kod kružnog toka, saobraćajka neka, šta se desilo, neko volio pešaka, nešto. Vidimo onako lokva krv, bilo haos. Ajde da ne dužimo, ne znamo ni detalje, ništa, ali uglavnom da smo mi našu, znači opkladu završili, avantura je završena. Isto koji u prošlom klipu da smo vozili 30 km, bit će isto slike, znači objavljene i šta da vam kažem, evo da snimimo, znači šta smo kupili u hamburgeriji Vanja. Znači ovo je
punjena vešalica. To je tvoja tako. Dobro, uglavnom punjena vešalica, snimit ćemo ajde dok budemo jeli kako izgleda šta, koji ono iz boba gurmansku što smo snimali, ali to je to otprilike. Pa i to ćemo ubaciti još jedan mali snimak. Evo da uradimo unboxing punjene vešalice. Znači, ona ovako izgleda. Znači u ovu kao ja kažem kiflu neko dođe. Znači ja sam stavio od priloga znači paradajz, kupus, majonez, pavlaku i urnebes. Ona dođe ovako kao kobasica, znači punjena je sa sirom. Ajde da ne gubim znači vreme, uglavnom košta u vanji 270 dinara. 260, 270. Tako da otiđite, probajte kakav je, preporučujem nešto najbolje što možete probati u vanji. Znači punjena vešalica.